Sušni period sa izuzetno visokom temperaturom pogodan je za nastanak požara na otvorenom i brzim širenjem stoga. Sve češće čujemo apele nadležnih na građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenom i da ne lože vatru u šumi. Samo u toku juna i jula evidentirano je gotovo 5000 vanrednih događaja, od kojih su najbrojniji požari, kojih je bilo 3836. Koliko je požara bilo na području Zapadno-Bačkog okruga, reći će nam koleginica Vesna Milanović-Simičić, koja nam se javlja uživo iz Stapara. Vesna, dobro jutro i tebi. Kakva je situacija u vašem kraju? Dobro jutro svim našim gledalcima i vama, koleginice u studiju. U vatrogasno-spasalačkom bataljonu Sombor rekli su nam da su za samo dva meseca, odnosno u junu i julu, imali 124 požara na otvorenom, što kažu da je više nego u istom periodu prošle godine. Mnoge zemlje suočavaju se sa toplutnim talasom, sušom, a samim tim i požarima, gde je glavni uzročnik ljudski faktor. Osim što slovo zakona kaže da je zabranjeno paliti vatru na otvorenom, takođe zabranjeno je i na neki način bacati opušće od cigareta kada je automobil u pokretu, jer u određenim uslovima vremenskim kada je suša, takođe opušak koji gori može da dovede do požara. Kao što sam rekla, glavni uzročnik je ljudski faktor. Za potrebe ovog uključenja, naravno ovo ne trebate da radite jer je zabranjeno paljenje vatre na otvorenom, ali ćemo mi i ovde izvršiti jedan eksperiment. Naravno ovde su sa mnom pripadnici dobrovoljno vatrogasnog društva Stapar i Bački Brestovac i mi smo ovde napravili jedan, da kažem, u jednoj kanti ovde velikoj, stavili smo seno i ja ću opušak da simuliram kako izgleda kada neko iz automobila baci opušak, na primer, na suvu travu. Naravno, to ne može odmah da plane, ali uz određene uslove, ako malo duva vetar, kako su nam rekli, kada se opušak izbaci iz automobila, može da dođe do požara. Kao što sam najavila, sa mnom je Milisav Galić, predsednik dobrovoljnog vatrogasnog društva u Staparu. Milisave, dobro jutro. Ja sam, evo upravo, pokušat ćemo da simuliramo kako to izgleda, naravno ne može odmah da se zapali vatra, ali u kakvim situacijama i ovakvim kako treba reagovati? Pa, prvo ne bacati opuške iz kola u pokretu, kao što ste rekli, a ukoliko građani primete dim ili početnu fazu požara, potrebno je da što pre i odmah pozovu 193. Da, znači ne gase ništa sami? Naravno, neće stići da ugase zato što je, evo možete i da vidite za koliko se to relativno brzo i rasplamsa i razbukti. To je već faza požara koja se širi munjevitom brzinom da se nalazi tamo u ovome ovde iza kanalu ili pored puta kao što jeste suva trava. Vatra je nešto što se veoma teško kontroliše, odnosno brzo se otme kontroli, ali vi ste do sada imali akcije gašanja i požara na otvorenom, uspeli ste da lokalizujete? Tako je, da. Obično to za vreme žetve i kada su temperature ovako velike, preko 40 stepeni, veoma je bitna izlaznost i brzina samog izlaska na požar, da se što pre to ugasi, da se što pre izađe na intervenciju. Ovde kod nas u pokrajini prilično su razvijena dobrovoljno vatrogasna društva. U Zapadno-Bačkom okrugu vi ste ovde i prepoznatljivi kao i najbrojniji. Radite stalno na unapređivanju svog društva, bili ste u inostranstvu. Šta vam kažu iskustva iz inostranstva i gde ste to bili? Pa sva društva i sve jedinice, recimo na prostoru Vojvodine, to su stare, imaju tradiciju preko 100 godina i to nije od nas od juče kod nas. Napolju, inostranstvu, bili smo u Danskoj i oni nemaju takav vid, takvu kulturu da nešto rade dobrovoljno ili, da kažem, volonterski. Imaju volontere, ali jednostavno nemaju vreme za takve stvari kao mi. Šta zapravo vam predstoji u nekom narednom periodu? Mi znamo da vi sprovodite razne projekte. Pa, što se tiče dobrovoljnog vatrogastva i samih projekata i stvari koje se dešavaju kod nas, mogu da kažem da je u odnosu na neke zapadne zemlje da smo se popravili, da idemo na bolje, jer u proteklih 30 godina nije bilo zakona o dobrovoljnom vatrogastvu. Sada na to utiče i država, sektor za vanredne situacije, MUP, tako da idemo ka bolje i verujem da će biti
mnogo bolje. Poslednje da sa njim imate odličnu saradnju i evo, što se tiče ovde, vi ste prepoznatljivi u selu, da li su građani bar donekle uvažili apele? Slobodno mogu da kažem i na neki način da tvrdim da jesu. Znači, mnogo su kulturni po pitanju apela i mi smo imali samo dve intervencije. Jedna je bila tehnička, izgorela je jedna rolo presa u radu, ali to je zbog nekih stvari koje su se izdešavale, a druga je bila baš upravo ovaj primer pored puta. To je nesavesno bilo, ali samo dve intervencije u odnosu na prošle godine gde je bilo mnogo, mnogo više intervencija. Milisave, hvala vam. Sa nama je i Goran Stokuća, predsednik Dobrovoljnog vatrogasnog društva Bački Brestovac. Gorane, dobro jutro. Šta ste vi gasili u prethodnom periodu? Želio bih da pozdravim sve vaše gledaoce i da vam se zahvalim što ste izdvojili vreme za ovako vrlo bitne stvari po pitanju vatrogastva. Šta smo mi uradili? Znači, gde ste bili u prethodnom periodu? Da, prethodni period požara se prilično dosta dešavao u našoj opštini i našem mestu. Radili smo preventive i prilično smo apelovali na naše sugrađane kako u našem mestu, tako i u opštini. Mogu da kažem da, recimo, tačno u mestu Krvuku, prilično dosta požara bilo izazvano, verovatno, ljudskim faktorom. Naravno, šta je tu nama problem? Nepristupačna mesta, mnogo vatrogasaca je potrebno, pošto su to velike površine, tako da imamo i vozila kakve imamo starijeg tipa, kvare se, pokušavamo da to sve saniramo, da ono bude u što ispravnijem stanju. I naravno, još jedan veliki apel za sve ljude da stvarno obrate pažnju na šta čine, šta rade, kako se ponašaju, jer mi ne možemo da budemo u svakom trenutku na požaru, jer može se desiti na više lokacija, tako da, kažem, pazite šta radite i ne bacajte opuške. Evo, samo za kraj, da li imate dovoljno opreme? Dovoljno opreme. I šta vam je ono što vam treba, da bi vaš rad na lokalu, u selu vašem, bio mnogo bolji? Opreme prilično, recimo, starijeg doba imamo, međutim, radi se na tome, Vatrogasni savez Srbije i MUP modernizuju nas putem konkursa, apliciramo, obučavaju nas, znači dešava se nešto i to vrlo ozbiljno se dešava po pitanju našeg same zaštite. Naravno da svega fali, najviše to zaštitna oprema i vozila, što bi rekli. Gorane, hvala vam. A kao što smo joj i najavili, pripadnici Vatrogasno-spasilačkog bataljona, profesionalne jedinice u Somboru, takođe kažu da su imali pune ruke posla. Mi smo zabeležili izjavu Žarka Dmitrovića, komandanta Vatrogasno-spasilačkog bataljona za Zapadno-Bački okrug, pa da poslušamo kakva su njihova iskustva. Opušak padne na zapaljivu materiju, dolazi do vetra, užari se i zapali se. Naročito neki sad strni ostaci posle žetve i to je lako zapaljiv materijal. Uglavnom, velika većina požara su namerne paljevine. Ljudi pale strne ostatke i suvu travu i to se otme njihove kontroli i onda napuste mesto što bi mesto požara, pošto znaju da je moguće da plati kaznu. I onda se to otme za u nas da to onda saniramo. Pa zakonom zaštite od požara kazne za paljenje vatre na otvorenom prostoru za pravna lica iznose od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica su kazne 10.000. Što se tiče istog zakona o paljenju otvorene vatre u blizini šume, znači 200 metara od ruba šume, osim za na to predviđenim mestima koja su uređena, da se može, recimo ono izletnice, znate kad odu u šumu pa su na uređena mesta, mogu da pale vatru, zaprećena je kazna za fizička lica od 10.000 do 50.000 dinara. Dobrovoljna vatrogasna društva su nam od nemerljive pomoći, znači od velike su nam pomoći, pogotovo što se tiče požara na otvorenom prostoru, za šta i mi povremeno radimo neke obuke i znači oni nam mnogo pomažu zbog bržeg intervenisanja, oni su već u tim svojim nekim mikrolokacijama i odličnog poznavanja terena, pošto su to sve domaći ljudi koji to rade. Pomognu nam zato što mi u toku dana imamo po nekoliko tih intervencija i na maksimumu smo što se tiče naših snaga, tako da svaka njihova pomoć nam je od velikog značaja.
Pored paljenja vatre na otvorenom, odnosno zabrane paljenja vatre na otvorenom, evo, pokušali smo da prikažemo i kako jedan opušak od cigarete koja se baci iz automobila, ako je u pitanju suvo rastinje, može da izazove požar. Svakako apel da budemo odgovorni, da budemo savesni, jer kazne jesu visoke, one ne mogu da nadoknade pričinjenu materijalnu veliku štetu. Ne trebamo da strahujemo toga da ćemo nešto da zapalimo, da ćemo vatru sami da lokalizujemo ili da nećemo biti, ako je zapalimo, uhvaćeni i kažnjeni. U svakom slučaju, kao što kažem, treba da budemo savesni, treba da budemo odgovorni, da čuvamo jedni drugi. Još jednom apel, ne palimo vatru na otvoreno. Evo, toliko za ovo uključenje iz Tepara. Studio. Hvala ti. Hvala ti, Vesna, najlepše tebi i tvojim sagovornicima. I naravno, mi se pridružujemo apelu svim našim gledaocima da ne pale strništa na otvorenom ili da ne bacaju opuške, kako je pokazala naša Vesna, jer zaista mogu da načine veliku štetu.